Tražili su nam puno, a dobili više. Ne daj tuđinu da uzme tuđe. Tamu nam prave oni koji ne vole svetlost. Ništa u životu ne bi mogli bez nas. Više ništa nam ne zabranjuju, sve su nam već zabranili. Kako to da im dajemo više, a znamo da računamo? Mi nismo izgubili bitku, oni su pobedili. Ne padamo mi u iskušenje zbog njih, nego zbog nas. Sada kada su nas porobili, više im ne trebamo živjeti. Mi samo mislima putujemo izvan granica zemlje. Otišli su i korak dalje, pa i preko ishrane. Tačno znaju koliko ćemo biti bolesni i zdravi i koliko ćemo trajati.